Verbalisti. Moja jezička mreža. Ona je mlada, lepa, pametna i nedavno sam saznala i da je zauzeta, mada sam planirala to da je pitam u intervju. U svakom slučaju, možemo reći da je i ponos države Makedonije. Pred mene je makedonska pevačica Elena Risteska. Elena, dobrodošla. Dobro vas našla. U kancelariji jezičkim rečima Verbalisti. Mi tebe poznajemo u Srbiji pre svega po Eurosongu, kad si predstavila Makedoniju. E sada, vole bi da na početku ovog razgovora malo više upoznaš sa tobom. Ono što znamo je da pevaš, da komponuješ, praviš samo svoje pesme. Pa, malo više radim moje tekstove. Možda ne toliko komponovanja, malo više pisanje tekstova. Sad sam u zadnje vreme počela da radim malo više i na komponovanje. Radila sam samo dve kompozicije za dečje pesme i jedna kompozicija na moj budući album, koji što u stvari biće uskoro. I mislim da nije samo Eurosong, da me znate verovatno i malo više kroz onaj duet sa Reginom. Mnogi su mi pričali da me znaju zbog te pesme i zbog taj duet, jer smo u stvari i osvojili hit godine, duet godine, znam, spot godine i tako dalje. Da, to je zanimljivo sa Reginom. Kako si uopšte stupila u kontakt s njima? Su to oni pozvali? Oni su me pozvali, zvao nas Raka Marić, koji sušnost, Saša, sušnost, koji, moram da kažem, izvinite na moj srpski, koji nije toliko dobar, ali trudit ću se na ovaj intervju da bude bolji. Raka Marić je pitao mog menadžera, Ivo Jankovskog, koji je pitao da li želim da budem deo od taj duet, te pesme koja je urađena pre 20 godina možda. Tako da, ja sam znala tu pesmu i stvarno mi je bila hit kad sam bila dete, tako da sam odmah prihvatila i to je bilo to. Znači, kad sam otpevala, znala sam da bi će taj duet interesantan, da bi će primećen od svih, znači, znala sam da kad sam videla i spot, nakon spota sam znala da to se dobiće to. Svakako, pesma Ljubavnije za nas zvuče drugačije, kada si ti deo svega toga. Reci mi, ko te inspirisao da se baviš muzikom? Ne bih rekla da bi mogao neko da mi, ne znam, da me inspiriše. Da radim muziku, da počnem da se bavim sa time, jer muzika ti je kako, kao što, ne znam, kao kada majka nosi svoje dete iz početka, iz prvog dana do 9 meseca. Tako i ja, kad sam se rodila, vjerojatno sam to u sebe nosila, ali kad sam počela da razumem, pretpostavljam da sam shvatila da to je to, da muzika je moj život. Kad si to shvatila? Shvatila sam kad sam bila vrlo mala, kad sam počela da pričam i kad sam počela da gledam televiziju, kad sam verovatno shvatila da ima muzika, da ima pevači, ne, sve to kad sam saznala za sve to oko sebe, verovatno sam saznala da i muzika je deo mene. Tako da ja nisam, kad sam pevala, znala sam da ću jedan dan da ću to raditi, da će biti to moja profesija. A kad sam bila mala, verovatno su mi pričali da imam neki talent. Znači, verovatno se to nosi u sebe. Nije moguće da ti odjednom na, ne znam, 19-20 godina shvatiš da sad, ok, ja sam sad pevačica, to nije moguće, to se nosi. Ti si shvatila da to imaš u sebi, onda si krenula da razvijaš. Kako sve to počelo? Pa, to je to u stvari što sam htjela da kažem, da sam pevala kući, ili kad se pojavi neki festival, neki koncert, ja sam bila onako oduševljena i sam uvek stajala ispred ogledalom i sam pevala, sam se zamišljala, uzimala sam cipele od mame i sam nosila to, ne znam, verovatno oblačila, ne znam, mami odeću i sam, verovatno sam htela to da budem. Izgledaš kao ti, kao ti kao. Ali ne mogu da vam objasnim, ali znala sam da ću da budem ovo što sam dala. Koja pesma je ta, kad si bila mala, bila najčešća koju si izvodila? Pa, prva pesma koja me dodirnula i koja sad, ne znam, bilo
puno vremena od tada je prošlo. Bila sam mala, imam 25 godina, to je bilo pre 23 godina. Tako da, prve pesme koje sam zavoljela, to su bile vjerovatno, ne znam, stranske pesme. Ja sam odmah željela da slušam Celine Dion. Kad je izašla Titanic, to je bilo vrhova. Mislim, to je bilo najviše, nešto što sam najviše voljela. Znači, imala sam ceo album Celine Diona, tako da sam imala Whitney Houston kao idol, kao, naravno da su me oni inspirisali da radim ovo što radim. I kako sam dalje ulazila kroz taj svet muzike, shvatala sam u stvari što sam htjela, kakav stil sam htjela da pevam. A si zamišljala sebe na onom brodu, kao da su Kate Winslet ili Leonardo DiCaprio? Ko nije, ja mislim da i ti si zamišljala. Sad možda ne kao pevačica, možda kao glumica. Tako da, to su bili moji početci i znam da sam odlučila koji stil i koje vrste muzike želim kad sam čula Christina Aguilera. Verbalisti. Moja jezička mreža.